Drage mame, tate, bake, deke i svi vi dragi ljudi koji volite te naše male, velike ljude, dobrodošli u Lili Junior, moj prvi roditeljski podcast. Ja sam Sara i danas ću da razgovaram prvenstveno sa mojom drugaricom, koju mnogo volim i koju sam upoznala preko mama bloginga. Ona je također mama bloger kao i ja, jedna od prvih. Kod nas je počela da kucka nešto na te teme i to radi zaista na jedan fenomenalan način. A pre svega je poznata ljudima koji je prati i koje vole kao savjetnica za dojenje. Sa mnom je danas Milena Kostić. Miki, ja ću da je zovem Miki u ovom našem podcastu, to je onako je tepam od prvog dana od kad smo se upoznale. Kad je to bilo, Miki, davno? Ja baš sam razmišljala, mislim da je bila negdje jesen 2017. Ja u trudnoći, ali još uvijek nerazglašenoj, bile smo gošće nekog live-a i znam da sam bila u tom momentu potpuno pod mučninama i ostalima, ali sam bila u fazonu, mogu ja to. Tako da. Ti sve možeš kao što i danas možeš. Inače moram da kažem, Milena je mama petoro mališana i trenutno u stomaku šesta bebica. Si osmi mjesec sada, Miki? Jeste. Kako ti ne možeš sve? Ti možeš apsolutno sve. Ne kažem, mame su super heroji. To je definitivno tačno. Definitivno. Neka super moć definitivno postoji. Da, hoću odmah te pitam na početku, s obzirom da si u šestoj trudnoći, kako si? Dobro, hvala ti na pitanju, hvala i na pozivu. Mislim, za tebe definitivno nije bilo razgovora da preskočim poziv i da se odazovem, tako da hvala ti. Dobro sam, malo me umor negde onako sustigo i baš sam ti već negde ovako privatno najavila, imam još ovu nedelju da odradim i onda odo na zasluženo porodiljsko. Ma, ovo je kasno, trebala si ti to i mnogo ranije, znam i po sebi, ovde kada sam snimala podcaste u osmom mesecu, znam koliko mi je bilo teško, hvala ti do neba i nazad što si došla i što si mi tu sa sve bebicom. Htela sam da te pitam, za vreme studija kada si bila, da li si negde osjećala ili negde prosto želela ili možda i znala da ćeš imati veliku porodicu ili je to nekako došlo spontano? U tom periodu definitivno ne. Ne. Ja uvijek negde prepričavam u suštini da kad ja sam bila mala, ja sam pričala imaću ja petoro dece jer je moja jedna baka imala petoro dece. Moj tata to dolazi iz takve porodice i jedna njegova sestra, moja tetka, isto ima petoro dece. I to je meni onako malo bilo jako fascinantno jer generalno svi u mom okruženju imali ih je najviše dvoje. Ali istovremeno sam imala spremna samo dva imena, jer to je ono kao, već kao mali shvatiš da je društveno prihvatljivo da ih imaš dvoje, pa nekako ono kao više decenije unapred, suprug i ja, davno smo pričali i negde jesmo planirali troje. Znači to je bilo, s tim da uvek ono, ne znaš da li si krenuo na vreme, da li ćeš imati sreću, ti se ostvari trudnoće, da to sve bude kako treba, ali to je bio plan. Naravno i sad posle treće, to je nekako onako prirodno došla želja za četvrtim, jer je treće nekako onako bilo meni melem za dušu i oboma u stvari i nekako leglo je sve to i sve išlo lagano. Za peto, pravo ti kažem, imam neku maglu kako smo donali odluku, ozbiljno. I onda kad me pitaju kako ste se opredelili za peto dete, pošto imamo minivan, ono 7 sedište, onda se često šalimo, pa kao imali smo jedno prazno mesto, pa ajde kao da popunimo to. Sad će nam trebati nova kola, naravno, ali dobro. I nekako nam se činio da je, eto, pet naš broj, to smo se nekako uigrali, tu smo se nekako, da kažem, osjećali dobro s time. I onda smo nekako prošle godine počeli da razmišljamo i da pričamo na temu da bi bilo lepo da imamo još jednu bebicu i imali sreće da se to i ostvari. Pa neverovatni ste stvarno, pa skoro si stavila na Instagram, išli ste vozom. I toliko sam se smela. I ti si došla na blagajnu i rekla 7 karata. Jeste. Jel' tako? Jeste. I žena rekla 7 karata. Da, 7 karata. Da, ponovila 7 karata. Ponovila je to nekoliko koliko puta se to tako, sad će biti 8. Jeste, ali to je bukvalno ubeđujem ženu, a ona mene ubeđuje u smislu, jeste sigurni da govorite dobru cifru? Ja kao, da, 7 karata, ono, kao, ne znam šta više da radim. Dođe mi majke mi ono da u budući sam online kupujem da se ne vidi taj moment. Jesi, dalje, mislim, te reakcije ljudi kada kažeš imam petoro dece ili sada još za 600 dete, da li postoji da je neko ravnodušan kada kažeš koliko dece imaš ili uvek to neka onako burna pozitivna reakcija? Pa, pazi, većinom, mislim, svi roditelji koji imaju troje više dece mogu da potvrde da to iz nekog razloga
intrigira. E sad ti kažeš, bum pozitivne reakcije nije uvek pozitivno. To negde odmah moram da ti negde naglasim. Ljudi nekako sa strane misle, gledam po sebi, pa kao meni je to fascinantno, nema šanse, to može biti negativno, ali nažalost ne doživljavaju svi to tako. To je negde neminovnost, samo što puno godina iza mene, pa sam ogugala na to. Da su ljudi onako negde ravnodušni, niko nije ravnodušan. Iskreno. Znači sad da li će, kažem, izazvati pozitivnu ili negativnu reakciju, to je već nešto drugo, ali niko nije ravnodušan na to da dođeš i kažeš, ja imam troje dece, četvero, petero, šestero, wow. Pa da, ako, mislim, ako se to može nazvati neka, možda nije čak ni negativna reakcija, nego prosto je to možda samo neka totalna nepoznanica ljudima. Jer možda iz te neke reakcije, pa kako vi uspevate sa tolikim brojem dece? Pa dobro, ne bih se složila sad, kao ne bih da ti mračim podcast, realno. Dosta ljudi još uvijek povezuje velike porodice sa nekim socijalnim marginama. I nekako misle da je svima motiv da imaju više dece neka socijalna davanja, neke pomoći, neke donacije, i tada, mislim, bukvalno. I jako je teško boriti se sa time da negde stavite od znanja da zamislite, ima ljudi koji jesu obrazovani, ima ljudi koji grade svoje karijere, koji su zamislili svoj život na neki drugačiji način, a koji, zamislite, opredeli se da imaju više dece. Tako da ima ta strana medalje kojoj nekako, mislim, hvala tebi što ti nemaš tako mišljenje i hvala svima drugima koji nemaju. Ali nažalost još uvijek ima toga. I nekako to povlači, recimo, ja sam dosta oklevala da li da negde objavim za novu trudnoću, baš iz tog razloga, jer nisam bila potpuno spremna da se nosim sa potencijalnim komentarima, ali pošto dođem u situaciju da me negdje ljudi prepoznaju već na ulici, pa sam shvatila da su počeli da me prepoznaju sa stomakom koji je počeo očigledno, onda sam donala odluku, ajde kao, ok, ajde ipak ću negde objaviti. I opet je došlo i negativnih komentara, ne uvijek pozitivni. Tako da ima i ta strana medalje, nažalost. Da, baš mi se to ne sviđa i baš mi je žao zbog toga. Hvala ti što si objavila i što si nas toliko obradovala i ima mnogo nas koji smo presrećni zbog vas i zbog velikih porodica u Srbiji. Tako da pričat ćemo možda neki drugi put o tome. Sad želim da te pitam neke druge stvari. Kako izgleda jedan običan dan Miki u petočlanoj porodici za sada i psom? Sedmočlani, izvini, meni se petoro dece u glavi, pa petočlani, izvini, sedmočlani porodici i psom. Pa za nas uobičajen, normalan, rutinski, za nekog sa strane verovatno vrlo haotičan. Godinama imamo spiskove, godinama imamo tabele u kojima su navedene ko šta ima od obaveza, ko ima šta od aktivnosti, koordinišemo lakše. Koordinacija je u suštini ključ svega. Znači, sve što radite, radite timski, prvoshodno u našem slučaju, znači muž i ja, sve je podeljeno. To je ono kad dođe i kaže, kako ti muž pomaže u tome? Kao, pomaže, šta pomaže? Mislim, nema pomoći, to je tim. Zato što znaš tim proširio, to je već nešto drugo. Trenutno ovog momenta brojimo 3 školarca i mogu da kažem da je taj deo malo više opterećujući, od jeseni 4. Tako da ono, vrtićka deca, to je malo maca realno u celoj priči. Znam. škola je nešto što više onako obigrava. Tako da ništa, eto, pratimo njih, na nesreću u suprotnim su smenama, pa to malo onako otežava. Šta je plus? Plus je što je suprug na poslu takvom da ima vikend slobodan, što nam jako puno znači, jer onda smo čoporativno zajedno. Veliki plus u suštini što sam ja sam svoj gazda, što znači da ja sve svoje poslovne obaveze mogu da prilagodim njima, a mislim da je to neprocenjivo. Da imate tu slobodu u suštini, da dođete i kažete, deca mi jesu prioritet, bez obzira na građenje posla, karijere ili ne znam ja čega, i da mogu da negde to izbalansiram na taj način. Jer mislim da taj moment neke uključenosti u njihova dešavanja, u njihov život, u suštini mora da postoji. Znači, ne u smislu kontrole, tako je, nego da si prisutan tu. I ovo nam negde omogućava, tako da, eto, za sad guramo.
Bravo, znaš, često pomislim na tebe, pogotovo sad kad je despot krenuo u školu, pa su mi govorili, sjeća se dete da je krenuo u školu, imat ćeš više vremena. To nije tačno. To što kažu propaganda, to nije istina. Ovo sam sad tako rekla, to nije tačno. I onda je došla beba i sad dojim bebu, ovdje diktiram diktat, pa pomislim da sam u haosu i da ne znam kako ću da se snađem i onda samo se setim tebe i kažem ćuti. Ćuti, vrlo lako, vrlo lako to sve možeš. Najviše si ženama poznata na društvenim mrežama po temama o dojenju. Meni si prvenstveno puno pomogla sada pre mjesec dana kada sam ti slala poruke Voice, Miki, pomagaj i tako dalje. Žela bih da popričamo baš na temu dojenja u ovom podcastu, iako bih mogla da pričamo baš na razne teme, uopšte u raznim mama temama, toliko godina imamo iskustva i u blogingu i u svemu, ali dojenje mislim da je nekako... Tvoji savjeti su zaista zlata vredni i znam koliko te žene vole. Kad god neka mama se porodi, ja odmah kažem IGTV-evi kod Milene. Milene, nećeš da me ispraviš. Pravo tamo i sve će vam biti mnogo, mnogo jasnije. Kaži mi, Miki, da li si kroz to tvoje iskustvo rada, poslednjih koliko godina se ušte baviš tom temom dojenja? Kad sam započela prvu edukaciju, to je sad u februaru bilo 10 godina. I samo sebi sam šokirala pre neki dan kad sam u stvari postala svesna toga. Svaka ti čast. Da li primećuješ da žene se više odlučuju za dojenje ili više odustaju od njega? Ovo je teško pitanje, moram da kažem. Mi imamo neke zvanične statistike kad uzmemo da se pozivamo, ne znam, UNICEF pravi na svaki par godina analizu kako je stanje što se tiče dojenja u Srbiji i onda kad pogledate te cifre, te brojke, u stvari ispadne da ima pomak. Ali kad malo više zagrebemo, onda shvatimo u stvari da baš i nije tako. Mi i dalje tu negde balansiramo sa vrlo, vrlo niskom stopom isključivog dojenja. Možda smo malo popravili stopu kombinovanog dojenja u smislu da mame nastavljaju još jedan duži period da doje, iako su možda uključile adaptirano mleko. Ali generalno, ne znam. Ono što mogu da kažem u proteklih 10 godina što je veliki, veliki plus jeste što sad imamo stvarno taj internet kao jedan široko dostupan medij koji može da nam omogući toliko dobrih informacija, toliko dobre podrške, nešto što pre 10 godina, na primjer, nije bilo. Jer ja sam u sve to ušla, na primjer, zato što je meni trebala podrška tada sa drugim detetom i dojenjem. I mnogo... je bilo teže doći do ljudi koji se time negde bave. Naravno, internet danas nosi i onu negativnu stranu, a to je što je danas jako teško razlučiti koje su to informacije dobre, koga stvarno poslušati. Nije se marketing, znači imamo sad i taj moment, tako da ne znam što bi te odgovorila na to pitanje. Iskreno, ja mislim da neka situacija u prethodnih 10 godina da smo na isto. Status quo, definitivno. Da, iako imamo taj internet kao veliki prozor informacija koji će nam pomoći i omogućiti možda da znamo nešto više, i pored toga misliš da je i dalje, znači definitivno jeste, ta neka opšta svijest o tome kad treba da se edukujemo o dojenju. Prvo za početak, svijest o tome da treba da se edukujemo o dojenju još uvijek se nije negde začela, bukvalno. Još uvijek nekako prirodno smo orijentisane ka porođaju, oporavku posle porođaja, opremanju za bebu i ostalo. Mislim, to je normalno, sve okej. Ali drugi impuls nam je, ma dojenje, to je prirodna stvar i će to lako. Ne uzimamo u obzir u suštini da bi to bilo lako, da kažem, mora stvarno da bude prirodno. Ali čim se umeša ljudski faktor, to više nije prirodno. A ljudski faktor može biti različit od toga da je porođaj išao nekim tokom koji nismo želali. Od toga da smo odvojeni od svoje bebe odmah po rođenju bebe. Od toga da smo dobili gomilu saveta koji su negde uvijeni kao saveti, u stvari papske su priče, pogrešne su informacije, malo marketinga i mi već imamo u stvari ljudski faktor koji se umešao sve to i to više nije prirodno. Da. I ne možemo onda očekivati da će lako. Tako da mi dođemo u situaciju da najčešće što se tiče dojenja u stvari ispravljamo stvari. Retko kad unapred se spremimo kako će to da teče, šta je ono što treba da očekujemo, šta je ono što je normalno, nego nekako dođemo u situaciju da treba da
situaciju koja je već zagužvala, u stvari sad ispravljamo i tražimo rešenje za tako nešto, a to je mnogo teže. I negde to onda prirodno stvori i neku vrstu demoralisanosti kod mame, normalno. I ono što negde, da kažem, do njima taj najveći baksuz jeste da se odvija, u stvari to usposljenje treba se odvija u periodu kada smo najemotivnije, kada smo najviše polupane, realno. Tako je. I jako je teško tu proceniti onda koji su savjeti dobri i tako dalje. Znači, treba nam ta edukacija pre porođaja. To bi bio savjet, znači, želim da te pitam za, mama je po prvi put u drugom stanju. Rekla si, razmišljamo o dojenju tek posle, prvo nam je fokus sad porođaja i tako dalje. Šta bi bio tvoj savjet za mamu koja je u drugom stanju, a vezano je za temu dojenja? Znači, dojenje je tek predstoji. Znači, prvo, bar nešto bazično naučiti o tome kako se uspostavlja dojenje, odnosno kako se uspostavlja laktacija. Šta je to, u stvari, šta naše telo radi, na koji to način radi i možda upoznati se sa tako nekim češćim mitovima koje znamo da dobijemo, a u stvari nisu adekvatni. Pored ovoga, ja bi negde postakla buduću mamu u suštini, da one osobe koje će biti uz nju u tim prvim danima, prvo partner, pretpostavljam, pa sad obično neko još ima neke članove porodice u sebe, da njih negde uputi u stvari koliko je njoj bitna odluka o dojenju. Jer mame se često suoče sa time da mi svi pričamo o tome koliko je dojenje važno, koliko je to bitno, koliko ima dobrobiti i tako dalje. I steknemo utisak da svi znamo koliko je to važno. I onda se porodimo i onda shvatimo da ono što dobijemo kao podršku u stvari uopšte nije ona podrška koja nama treba da ta laktacija stvarno funkcioniše kako treba i shvatimo da naš doživljaj koliko je to važno i doživljaj naše okoline se ne poklapaju. Ne kažem da sad okolina hoće nas namjerno sabotira, daleko bilo, ali možda ne znaju kako to da izvedu. I onda nije loše s njima porazgovarati pre, jer kad uđemo u postpartum, realno, mi ćemo puno toga zaboraviti. Zaboravit ćemo informacije, zaboravit ćemo samopouzdanje, što je jako bitno, i zaboravit ćemo da nam je to bilo važno. Oni treba da nas podsete zašto je to bilo važno, što znači da na neki način oni moraju da zbrinu mamu. Jer mislim da ne vredi gledati odvojeno taj moment postpartuma i dojenja, nego naprotiv, to mora timski da ide. A što to negde znači? Mama mora biti zbrinuta, dobro zbrinuta, ako ona već ne zna samo brigu, znači njena okolina mora da brine o njoj, da bi u suštini to dojenje ipak lakše se negde uspostavilo. Mi moramo sve same. Znači, dok smo u drugom stanju, moramo da pripremimo sve oko nas, da kada se porodimo, da može doći do promjene hormona, da ćemo možda biti razdražljivije, da ćemo biti plačljivije, da treba da imamo podršku oko dojenja. Znači, mi moramo da edukujemo sebe i onda sve oko sebe da bi to funkcionisalo kako treba. Znači, moramo... Prosto moramo tako. Da, ali evo, baš mi tada da navedem, na primjer, imam sve češće situacije gde mi se na edukacije vezano i za pripremu za porođaj, postpartum i za dojenje, javljaju zajedno budući roditelji. I to je jako lepa onako inicijativa, zato što mi vidimo tu budućeg tatu koji želi da zna. I želi da zna na koji način u stvari da bude podrška. Tako da ne treba zanemariti da imamo i taj moment gde se negdje ipak, čini mi se, ono, formiraju nove generacije, gde nije ono suvi patrijarhat, kaže, me to ne interesuje jer ja ne mogu da dojim, nego naprotiv, ajde vidim kako bi ja mogao negde približim se toj ulozi i šta bi to mogao da uradim, iako je tehničku stvar ne mogu da uradim. Tri puta ura za takve tate. Jeste. Malo pre si rekla, to dojanje nekako ljudi smatruju to je prirodno, to će doći samo od sebe. Da li postoje žene koje ne mogu da doje, koje nemaju prosto mlijeka, nikada to mlijeko ni ne krene? Jeste, postoje. Mislim, ako gledamo zvaničnu statistiku, mi kažemo 2 do 5% mama ni na koji način ne može da uspostavi laktaciju ili je to baš loša uspostava laktacije. Zdravstvena stanja mamine ili zdravstvena stanja bebina su negde, da kažemo, definitivno glavni razlog za ovo. Na prvom mestu to je insuficijencija glandularnog tkiva, odnosno jednostavno ne dolazi do razvoja žlezda u dojkama. I sad razvoj žlezda idemo u 3 koraka. Jedan je intrauterino, znači dok smo bili u stomaku, razno razni razlozi, sad se negde
pretpostavljaju zašto to negde dođe. Drugi je pubertet. Znači, tu već možemo da primetimo prve znake, čekaj, nešto možda nije okej. I treći je trudnoća. To je onaj moment gde mi mame obično pitamo, jeste primetili da su vam se dojke uvećale u trudnoći, jeste primetili da su osjetljivi, jeste primetili da se nešto dešava. To su dobri znaci. Ako to izostane, okej, to negde skreće pažnju da potencijalno će biti problem. I nekad se desi, eto, jednostavno ako nema dovoljno broj žlezda, nemamo gde da se proizvodi mleko, pa da kažem, to je negde osnova. Nekad su posledica operacija, na primer, bila je operacija grudne kosti, timusa, redukcije dojki iz razno raznih razloga, pa je time otklonjeno ili oštećeno deo žlezda ili dnevno tkiva koje inerviše dojke. Privremeno, to je nova trudnoća, jer malo estrogen u trudnoći kada skoči, on blokira sve ostalo. I neka zdravstvena stanja kod bebe, rascep i nepca, nepke, hipotonije, srčane mane i tako dalje. I sad kad negde pogledate, to je dosta retko, to nije ono uobičajena slika kad kažemo 2-5%. Međutim, praksa negde pokazuje da danas nekih 15-25% mama ima neki problem sa produkcijom mleka. I negde se smatra da je to sve više povezano sa većim brojem trudnoća koje se nasle potpomognutim putem, ukoliko postoji neka hormonska, da kažem, neravnoteža, pa smo hormonski pomogli da se ostvari trudnoća, pa smo hormonski možda održavali trudnoću, postoji velika šansa da ćemo hormonski trebati da uspostavimo laktaciju i što imamo sve veći broj autoimunih bolesti koje su praćene hormonskim disbalansom. A kad gledamo hormone, to vam je kao da imate one domine. Znači, ako jedan ispadne iz ležišta, sve drugo može jako lako se poremeti. E sad, ovo ne znači da po automatizmu mame koje su na ovaj način ostvarile trudnoću ili imaju autoimune bolesti, da po defoltu će imati problem. Postoje načini kako dođemo do toga da je baš to, ali samo želim da kažem da treba nekad uzeti i to u obzir. Tako da, imamo mame koje se bore, ali stvarno bore, znači ne ono umišljam, možda ja imam ili nemam dovoljno mleka, nego eto, različiti medicinski razlozi koji stvarno to potvrde. Ta rečenica nemam dovoljno mleka, verujem da ti diže kosu na glavi. Zašto žene smatraju, da li postoje mame koje nemaju dovoljno mleka za svoju bebu? Zašto one misle da nemaju dovoljno mleka? Da li su one u pravu kada misle da one nemaju dovoljno mleka ili nisu u pravu? Pa, kažem, mimo ovih slučajeva koje sam sad pobrala, da mislim ako nemamo mogu, da. Te problematike. Jeste, pa ovo si upravo. Ja kontam da 80% poruka ili mailova koje ja dobijem sadrži rečenicu ne dovoljno mleka. I nemamo tu koga da krivimo. Ja mislim da to nam u genskom kodu. Naša mladunče mora da jede. Jesi dovoljno jeo, jel dovoljno pojeo, nije sve pojeo sa tanjira. Iako možda kao roditelji ćutimo o tome, ali mislim, ako se ostvarim ulozi baba, da ćemo imati priliku da konačno sve eksplodira i da krenemo sa time. Nisi dovoljno da ja tebi napravim i slično. To tako dođe dotle. Šalim se. Mislim da je to urođeni strah, jer vi ste rodili bebu, što znači vi sada odgovarate za drugi život. A da je to malo, to nije malo. Da li to straši? Vrlo straši. I negde shvatite da okolina procenjuje vaš napredak u tom zbrinjavanju bebe sprem toga da li dobije dobro na kilaži. Da. Još uvijek. Iako ima toliko drugih stvari, u stvari kako treba da gledamo da li to dete se razvija dobro, ne samo fizički, psihički, mentalno, duhovno, mi smo još uvijek bazirani na tome da li dobije dobro na kilaži. I ako nismo dovoljno upoznati kako funkcioniše, onda se frljamo sa kao kakvim brojkama i automatski smo uplašeni. I automatski mislimo da nešto nije okej. Da li naše mleko je sasvim dovoljno dobro za našu bebu? Jeste. Mi ovo kažemo, znači ono nije najoptimalnije, ono je optimalno. Znači ono, baš ono što treba, ono nikad ne trpi. Znači mame su to često bombardovane kako treba da jedu, šta treba da jedu, da bi mleko bilo jače i tako dalje. Mleko ima prioritet. Šta to znači? Pa ako brinemo o sebi i stvarno se hranimo dobro, raznovrsno, nutrijenti se unose i tako dalje, to će se koristiti za mleko. Ako to ne radimo, nema problema. Mleko će se stvarati i izvlačiti iz nas,
ono što treba za to mleko. Mleko nikad ne trpi. Znači, ono se je prilagođeno da beba uvek bude podmirena maksimalno u svemu onome što njoj treba tada. A da li je tačno ono, moje mleko nije dovoljno za moju bebu ili moje mleko je slabo? Pa slabo ne može biti. Znači, to. A što se tiče toga, da li je dovoljno ili nije dovoljno, to često je povezano sa time što mi negde, recimo za prve dane, evo, da se negde nadovežem za to, mi negde, na primer, potpuno otpišemo to prvo mleko, taj kolostrum. Jer smo po principu, to je svega par kapi, možeš misliti neki kolostrum. I kažem, to je baksuzno, treba se zove kolostralno mleko, možda bi ga ozbiljno shvatili. Nego kao, čekam da dođe mleko. Pa kolostrum je mleko. I počela se stvar u 4. mjesecu trudnoće, koliko je fascinantno. I fascinantno je što je recimo do neke 35. nedelje tolika količina masnoća u tom kolostrumu da najčešće ni ne znate, niti vidite taj kolostrum. A to je Miki, izvini, kada žene primete u toku trudnoće iscedak onako žuti iz dojki. Može biti to... tako, može izgledati kao neka skrama na bradavicama koja kad se tuširamo opadne. Možda smo primetili da nam se grudnjak da je požuteo sa zadnje strane, znači ne moramo ništa da vidimo. Ali fascinantno u stvari da recimo je prilagođeno za slučaj ako se desi da beba se rodi pre 35. nedelje. Količina masnoće je više od dva puta veća od tog momenta. Zašto? Pa što prevremeno rođenim bebama treba broj 1 da što pre dobijaju masno tkivo. Zašto? To što tako treba da održavaju svoju toplotu, termoregulacija, zarad jel, uspostave disanja i otkud se srca budu kako treba. Znači, mi smo već prilagođeni. Da, mi smo prilagođeni kao jedan inkubator, pravi inkubator za njih. I onda već kad pređemo tih 36 nedelja, smatra se, ok, beba nije ugrožena ako bi se rodila, masnoće se smanjuju u tom kolostrumu. E, pošto se smanjuju u kolostrumu, onda lakše može da istekne i onda mame u stvari tek u tom periodu najčešće tek primete tada kolostrum. Ili recimo dođe i kažu kao nije vam dovoljno u tim prvim danima, ali ima svega par kapi. Da, ali kao želudac je veličine klikera. I fascinantno je što u prvih 48 sati, iako mi svi znamo kao ako jedeš puno, rastegli se želudac, pa ćeš više jesti i tako dalje. Prvi 48 sati zidovi želuca fiziološki ne mogu da se rastegnu. Ne mogu. Znači, to je ta količina. Šta mislite koliko treba se napuni jedan kliker, jedna višnja, eto, te veličine. Pa par kapi. I da. To je to. Tako da, to su te dezinformacije. Nismo upoznati kako funkcioniš i šta je ono što treba da očekujemo u stvari od svoje bebe. Kada smo u porodilištu, donesemo svoju bebu na svet i onda idu Miki ta 2, 3, 4, sad već koliko dana u porodilištu, to sve zavisi od situacije mame, bebe i tako dalje. Negde tvoj najvažniji savjet za mamu koja je u porodilištu, a tiče se dojenja? Pa, ukoliko je sve u redu sa mamom i s bebom, negde očekujemo da će biti takozvani rooming, odnosno će beba biti pored vas. Šta to znači? Koristite svaku bebu. Svaki trenutak da svoju bebu držite u sebe i da je stavljate na dojku. I to je ono što će pomoći dve stvari. Jedno, da se uspostavi laktacija, da imamo te fiziološki proces, da materica počne se grči, znači imamo s te strane. A drugo, pomoći će vama. To povezivanje sa vašom bebom je u stvari onaj moment koji će vama pomoći da ono što očekujemo kao baby blues u te udarne prve tri nedelje u stvari lakše nekako preguramo. Tako da to nam je prva stvar. Ako se desi su okolnosti takve da beba nije sa nama, onda negde se na vreme informisati šta treba da radimo u tim situacijama. Znači, da li će to podrazumevati izmlazanje, da li zahtevati da se naše mleko prosleđuje bebi, imate pravo na to. Znači, ako vi to želite, nemojte da odstupite od toga. Koristiti situaciju, ok, možda situacija je takva da možda nismo u stanju za to, ok, ajmo da vidimo koja je nam je opcija 3, ko može nam pomognu u toj situaciji da nekako ide što lakše, jer mnogo me znači, baš to što si rekla, prva ta 2, 3, 4 dana, za tu uspostavu laktacije, baš to, baš tada. Nekako da pokušamo da iskoristimo taj moment onako na najadekvatniji način što možemo. Uglavnom u našim državnim porodilištima bebe se hrane adaptiranim mlekom. Dođu bebe kod nas, budu neko vreme, ako nije baby friendly, stavljamo tada bebu da sisa. A da li treba da se izmlazamo u tim situacijama u porodilištu? Da bi uspostavili prosto laktaciju. To sad zavisi od ritma koliko puta donose bebe.
Inače, mi nemamo baby friendly porodilište u Srbiji, imamo samo rooming varijante, pa mame, nažalost, pogrešno misle da je to baby friendly. Jer baby friendly između ostalog podrazumeva edukaciju, dojenje, pomoći i tako dalje. Tako da ovdje sad jako zavisi, kažem, od toga na kojoj frekvenciji se donosi. Nije loše da povremeno uključiti izmlazanje. Mame se nekad toga plaše jer misle, aha, ako se sad izmlazam, a bebu donesu, šta će biti mlijeka? To je baš ono osnovno. Kako mlijeko nastaje? Pa tako što beba aktivno sisa na dojici. Znači, to nisu posude u kojima stoji mlijeko, pa smo onako izvrnuli, popili, više toga nema. Naprotiv, što više toga ima, negdje će biti lakše. Najgore što možemo da uradimo tada jeste da ne radimo ništa. I mame to često dobiju kao savjet, nemoj da diraš, beba nije sa tobom, nemoj da diraš dojke, navući ćeš mlijeko, šta ćeš ona da radiš, tako dalje. Taj moment navući ćeš mlijeko se u stvari odnosi na moment kada onaj famozni kolostrum postane takozvano prelazno mlijeko. I on ne zavisi od nas. On zavisi od momenta kada je naše telo shvatilo smo se mi porodile, odnosno da je izašla placenta. I treba mu 30 do 60 sati da shvati da je placenta izašla. To je taj moment kad mame dođe i kažu, ja, došlo mi je mlijeko treći dan, četvrti dan i tako dalje. U stvari, to je moment gdje shvatimo, je, čekaj, ne trebaju nam više trudničkih hormoni, ajmo da pređemo na višu fazu. Tako da, taj moment, izmlazalo se ili ne izmlazalo se, ne znači ništa. Jer placenta će dirigovati sve ovo. Pa ajmo da znamo bar taj deo, eto. Da, to je stvarno super, super znati i da mame koje su pre, o što smo pričali, jedna mama dok je trudna da zna, da se upozna sa svim tim stvarima da bi mogla da pomogne sebi i svom dojenju i bebi. Ali moram da te pitam za te prve dane ono što je strah svake mame, a to je mastitis. Zašto dolaze do toga? Šta mame da rade da do toga ne dođe? I ako dođe, šta da uradimo? Pa, mastitis bude u prvim danima, ali moram da kažem da češće se dešava samo zastoj mlijeka koje mame izjednače i kažu da je mastitis upala dojke. Nije uvek upala dojke, nekad je samo bukvalno zastoj. Kad se dešava? Pa evo, ovo što sam malo prekla, jedan od primjera je baš to. Ne pipam dojke, čekam i onda u jednom momentu u suštini dojke prepune, tvrde, crvene, otečene, bolne i tako dalje. I to može biti jedan od razloga. Drugi razlog jeste još uvek kod nas negde ukorenjeno štopanje vremena za bebu. Da li se to sad odnosi po principu da želimo da kvazi uobročimo bebu, zato što to je ona svest, šta je dojenje. Još uvijek se smatra dojenje jednako hranjenje i onda kao nemoj da često hraniš bebu jer želudac, jer loše navike, jer ne znam ja šta. A u suštini na taj način stalno ostavljamo neko zaostalo mlijeko u dojci koje je trebalo da izađe, bukvalno. I mi u stvari dolazimo u situaciju da će doći do nekog zastoja koji, ako se ne tretira adekvatno, bit će mastitis. Drugo štopanje vremena je ono kad vas posavetuju pa kažu 10 minuta jedna dojka, 10 minuta druga dojka. To neminovno vodi isto u prvim danima ili nedeljama do toga da nismo praznili dojku kako treba i da automatski cvrce, evo nama ponovo zastoja mlijeka. Nekad može biti bakterijski, najčešće je prethodilo tome da smo imali rane na dojkama, takozvane ragade, mislim to mame, čini mi se taj pojam nekako najviše znaju, i da jednostavno to su bila otvorena vrata za neki infekt koji je u suštini ušao u dojku i prouzrokovao mastitis. Ono što je negdje zanimljivo i mislim da sve moje kolege koje su u ome mogu to da potvrde, jeste da u prve tri nedelje mastitis se vrlo često javlja kada mama negdje pređe svoje granice mogućnosti. Mi smo dosta po principu ono kao, ne znam, 3-4 dana ja se osjećam dobro i ustala sam jer se osjećam dobro, a to najčešće znači radim sve što mi padne na pamet, ribam, perem, sklanjam, koristim vreme da budem produktivna. Društvo nam stalno i tera da nismo dovoljno produktivni, imamo gomilu stvari što treba da uradimo. I u jednom momentu telo kao dođe i kaže, kad nisi htjela sama da odmaraš, sad ćeš moći da odmaraš, jer negdje mastitis obično povuče to da mama mora više da odmara. Da li, Miki, kada dođe do mastitisa, šta tada raditi? Da li stavljati bebu što češće?
da sisa. Kupus, šta pomaže tu? Hladne obloge, tople obloge? Beba je najveći saveznik. Znači, nama treba beba koja što češće sisa. Ako je to, ako to nije izvodljivo da se uradi, znači moramo da se izmlazimo. Mora biti pražnje dojke, znači s te strane. Negde se najbolje pokazala onako u terapiji, u stvari kombinacija nečeg zove limfna drenaža. Odnosno, ako posmatramo da mleko nastaje iz limfe i da su glavni limfni čvorovi za dojku između oslog ispod pazuha, mi u stvari radimo pokrete masaže kojima guramo tkivo dojke, odnosno sadržaj dojke prema pazuhu. Znači, želimo da vratimo u cirkulaciju sadržaj i da na taj način rasteretimo dojku. I to u kombinaciji sa hladnim oblogama u suštini nekako najbrže daje rezultate. Dosta mama koristi, i to ne samo kod nas, to je nekako, čini mi se, u svim kulturama, listove kupusa, hladne listove kupusa, odnosno taj sok kupusa se negdje iskoristi. Istraživanja su po principu i radi i ne radi, nije još ušlo u zvanične preporuke za protokol za mastitis, ali svakako treba probati, zašto ne? Znaš, ono ranije kada kažu imala sam mastitis, e onda je došla moja komšinica, ili nebitno neko, i jako, jako mi je ovako izmasirao grudi i mleko je probilo i od tada više nisam imala probleme. Žene to opisuju kao nešto najbolnije u životu što su doživele. Mi smo žene, inače imamo taj visok prag bola, vrlo smo izdržljive i znam kada kažu samo sam stisnula zube i odćutala taj moment. Tvoj neki komentar na to. Da li to tako treba ili ne? Apsolutno ne. Ja nekako uvijek smatram da neko ko se bavi zdravstvenim aspektom ne bi ni na koji način, etikom je bolje da kažem, obavezan da ni na koji način ne nanosi bol ovoj drugoj osobi. Tako da po meni etički ne bi trebalo bude ni da krenemo da radimo tu masažu nekome, recimo. Ali ta masaža sama po sebi je pogrešna, jer da, mama će doći i reći mleko je krenulo, osjećao sam olakšanje, super. Ali šta 95% mama možda nije prijavilo jeste da je u roku sljedećih 5 do 7 dana razvilo upalo dojke, koja je nastala ovog puta ne zato što smo imali zastoj kao prošli put, nego mama dođe i kaže ne vidim čvoriće, ali je crveno, otečeno, toplo, ne znam, imam grozicu i tako dalje. A šta se desilo? Mi smo fizički povredili tkivo unutar dojke i faktički iskomplikovali situaciju. I nikakve tvrde, ne znam, jake masaže i ostalo, nemojte da opustite da vam to neko radi. Znači sve ono što gde ste u gardu, gde se pomerite, gde se vas boli, telo vam samo kaže ovo nije nešto što treba se radi. Ja malo prije, kad spominjem limfnu drenažu ili bilo koju drugu vrstu masaže, pošto ima i drugih vrsta masaže dojke, ona podrazumeva da je to pritisak kao da svirate klavir. Znači, to je maksimum nečega što bi trebalo da ide na dojku. Dojka je u stvari jedan vrlo nežan i osetljiv organ, koji vrlo lako u stvari može da strada ukoliko imamo baš neke grube pokrete ili mnogo bolne, mislim. A mame puno toga istrpe. Zašto? Zato što meni je bitno da beba sisa i uradit ću sve što treba. Trpeću mnoge stvari što treba, zato što prirodno se žrtvujemo za svoje decu. Tako je. A dobro, važno nam je da ove stvari znamo i da to onda i primenjujemo. Vaginalni porođaj, Miki, i carski rez. Koja je razlika, da li uopšte postoji razlika kod uspostavljanja dojenja nakon carskog reza i vaginalnog porođaja? I da i ne. U smislu da, već sam negde rekla, telo reaguje na izlazak placente, tako da ne bi trebalo da vas iznenadi da i posle carskog reza, na primjer, to nešto školski oko trećeg dana imamo prelazno mleko već. Telo reagovalo na placentu, to je to. Da, u smislu da je nekad postoperativni tok dosta težak i onda taj moment prelaska iz kolostruma u prelazno mleko bude malo odgođen, dan ili dva, kao da telo dođe i kaže ok, ajmo još 24 sata da negde skupljamo snagu i energiju, pa ćemo onda da se trošimo za stvaranje mleka.
Da, isto i u smislu što nekad neki anestetici, analgetici koje mame dobijaju prilikom carskog reza mogu da utiču na bebu, u smislu da beba bude jedan duži period, 24 sata ili čak i više, dosta pospana i da ta motorika bude dosta otežana, pa da samo hvatanje dojke u stvari ne ide kako smo zamislili. I da, u smislu što kod nas još uvijek pretežno mame i bebe posle carskog reza nisu odmah zajedno. Znači mi imamo jedno odvajanje koje recimo kada je u pitanju totalna anestezija bude minimum 24 sata koliko mama bude u intenzivnoj nezi, pa plus još dodatni sati da kažem. Tako da to da, jesu stvari koje mogu da utiču u tom smislu, ali kažem, telo pak sa druge strane što se tiče same proizvodnje i ostalo može da reaguje kao i posle vaginalnog porođaja. Šta radimo u toj situaciji? Pa kao ono što sam malo pre rekla, znači beba nije sa nama, što to znači? Pa moramo da se izmozamo. Onoliko puta koliko čekamo da će beba imati podoja, da li ćemo, opet kažem, insistirati da se to prosleđuje našoj bebi, da se time hrani ili ne, to je naša neka odluka, ali u svakom slučaju, izmazanje mora postoji, mislim, telo mora da shvati, aha, čekaj, ok, ovo je predviđeno za neki podoj, pa ajmo da izimitiramo to bukvalno. A to izmlazanje u početku je teško, pogotovo kada je kolostrum i dalje tu, ali svakako treba da budemo uporni i još u porodilištu, ako smo se porodile carskim rezom, da znači se izmlazamo i da negde pravimo tu stimulaciju, jel tako, da pokrenemo ako već to ne radi beba. Jeste. I da zamolimo da se naša beba hrani tim našim mlekom, pa makar to bilo i vrlo malo. Pa, to bit će koliko je potrebno, pa dobro, da. U suštini, da bi se bebi dalo adaptirano mleko, trebali bi da imaju vašu pisanu saglasnost za to. Znači, trebalo bi, kako da kažem, prioritet da bude da se podrazumeva da se naše mleko daje. Praksa je šarolika, nažalost. Da, nadam se da će se to menjati. Ja se iskreno nadam. I sad adaptirano mleko, kažeš, pa uglavnom, kada se prvi put uglavnom ostvarimo kao mame i kada pomislimo ovo što smo pričale da naše mleko nije dovoljno, pa se onda umeša i ljudski faktor, pa nam opet kaže neko oko nas plače, ti stalno gladna je, nije tvoje mleko dovoljno, uglavnom mame od svog haosa posegnu za adaptiranim mlekom. Kako da znamo da je našoj bebi dovoljno to? Kako da prosto ne pokleknemo da uključimo adaptirano mleko, ako već možemo da dojimo normalno. Jer to je kada krenu saveti, znaš i sama kako to ide. Naravno, pa uvijek je taj prvi period, kažem, dosta težak. Prvo zato što mi prolazimo kroz različite promjene, fizičke, psihičke, mentalne, i onda je to negde situacija gde sebe ne prepoznajemo i onda je jako teško verovati svojim odlukama. Naravno da onda ide sumnja kako šta i ostalo. Često se nesvesno desi da mama ima osjećaj baš zato što ne zna šta radi, a negde shvatimo tih prvih dana da naša okolina podrazumeva da smo mi vođe. Znači u smislu gledaju šta mi negde sugerišemo, a ni mi nemamo blage šta radimo. I mame nesvesno usvajaju i taj obrazac po principu. Ako dojenje uspe, ako se uspostavi dobro, ja sam i svima i sebi dokazala da se ja snalazim u ovoj ulozi mame. I nesvesno, da kažem, to nam postane preopterećenje. Znači umjesto da to bude ono stvar tipa beba pokazuje znak, kao će se u super, stavila sam bebu na dojku, idemo dalje. Ne, mi počnemo da analiziramo sve živo i kao za baksuz u najvećem broju mesta mi imamo situaciju da se prve kontrole ide posle 4 ili 6 nedelja, do tada izgaramo jer kao treba izdržati 4 ili 6 nedelja u celoj priči. Imamo par orijentira kojih se uvijek držimo. Znači, prva i osnovna stvar jeste da ne sme da boli. I to je recimo definitivno najčešći mit kod nas. Nešto što je toliko normalizovano da treba da boli. Dojenje boli, ili da, to? Da, tako mora biti u početku, tako ti je to dok se ne razrade dojke, svima je tako, nisi ni prva ni poslednja, istrpi, možeš misliti, navići ćeš se. Ko će se navići o to? Neće se niko navići. Ali je toliko normalizovano da se meni često desi u radu, da kad pričam s mamom o nekim simptomima,
mame same ne navedu da ih boli prilikom podaje. Nego morate da ih pitate da vas boli kad beba sisa. Onda ne kažu da, pa onda navedu na početku, tokom celog vremena. Nije bitno. Ali je toliko normalizowana ta situacija da se niko ne seti to da prijavi kao ej, možda ovdje nešto nije okej. Tako da mi je tu uvijek prva zastavica crvena koja kaže dobro, treba nam pomoć. Ako preskočimo taj moment, ide sljedeća stavka koju gledamo, a to je kako beba sisa. To je isto, na primjer, većinom zamišljamo beba uhvatila dojku, tap, završila, gotovo. I ako to ne radi, odmah dobije etiketu da je lenja, da je uspavana, da je ovakva, onakva, što isto nije istina. Zato što treba da shvatimo kako mi uzmemo da pijemo nešto iz čaše ili flaše. Pa idemo gutlje po gutlje, pa zamislite šta, jezikom zaustavimo protok, pa progutamo, pa nastavimo dalje. Pa mislim, beba apsolutno isto radi. Znači, pravi će ritam, napravit će pauzu, možda ćemo čuti da je progutala, možda ćemo samo vidjeti da je pokrenula ako grkljen i ostalo. Znači, to nam je orijentir. Nisu bebe lenje, nisu uspavane, nisu ne znam kakve etikete im negde dajemo, halapljive i ostalo. Uvijek postoji spoljni faktor što utiče na to. I pratimo kakve su pelene. Vrlo jednostavno princip. Šta se unese, mora se izbaci. I ako gledamo po tome, aha, beba koja je dobra sisa, ona će dobro da piški i u prvih 6 nedelja će kakiti svaki dan. Mi smo na konju. Zašto? Pa zato što imamo sve znake koji nam kažu, e, ovdje stvarno funkcioniše sve kako treba. Koliko god da smo nesigurni, ovo su, kako da kažemo, oni činjenični znaci koji nam stvarno kažu da jeste, dobro je, ili, e, čekaj, možda negdje škripi. Ali ovdje čujemo, na primjer, različite stvari. Recimo, vezano za to, vezano za stolicu. Najveći broj nekako roditelja, ja se sećam, eto, pre 10, 12, 13 godina, nije bitno, na različitim forumima, išla je ta rečenica da isključivo dojene bebe ne moraju da kake 10, 12, 14 dana. Ok, super, jeste. Ali fali onaj moment, a to je da to važi za bebe koje su starije od 6 nedelja. Do tada mora. Zašto? Pa sastav mlijeka je takav da je laksativan. Što znači? Beba ako dovoljno siki, ona će definitivno morati da kake. Ako je stolica izostala, pa onda još mama kaže boli podoj, ok, čekaj, sad imamo dva znaka, znaš što ne funkcioniše. Šta to znači? Treba mi pomoć. Ne moramo mi da znamo kako se sanira mastitis, kako se saniraju ragade, kako se ispravlja hvat i ostalo, ali treba da prepoznamo i kažemo ok, nešto ne valja, treba mi pomoć. I mi smo već 80% toga već odradili. Ajmo, molim te sad o hvatu, upravo to što si rekla o ragadama. Koji je taj najpravilniji položaj da stavimo bebu da sisa? I pretpostavljam da, to sam negdje od tebe i naučila, ali ne znam da li sam bila dobar učenik, da ragade nastaju zbog nepravilnog hvata. Jeste, u 90% situacija isključivo nepravilan hvat, koji je, mi obično kažemo, plitak hvat ili kako već negdje se definišemo, 10% stoji situacija da postoje neke fizičke, da kažem, anomalije, mislim anomalije, možda teška reč, ali u smislu imamo bebu koja ima uvučenu vilicu, koja ima malu vilicu, koja ima protruziju vilice, koja ima neke različite restrikcije resica, pa nemamo motoriku jezika. Sada, na primjer, to je 10% da stavimo i to može biti razlog, ali u 90% slučajeva isključivo loš hvat. I to negde, ajde kaže, ne možemo kriviti mamu. Mislim, mi vidimo bebu i sad kažemo, aha, čekaj, ovdje su bebina usta, ovdje je bradavica. Aha, šta je logično? Idem na bradavicu. A onda shvatimo u stvari da će to da boli. I to nam je orijentira. Da kažem, ajmo gledajte šta mi radimo. Znači, kako uzmem da pijem? Pa uzmem da pijem tako što, ne ovako, nego uzmem da pijem ovako. Mislim, sad kao neću da brljam šminku. Ali šta to znači? Nagla sam glavu ka nazad, gurnula sam bradu ka napred. Aha, čekaj, pa im onda bebu postavim u taj položaj, gde će beba isto bradom dodirnuti dojku, a malo nos zabaciti. Kako znamo da li grešimo ili ne grešimo? Pa ako imate potrebu da držite dojku da bi beba disala, znači beba je jako visoko. To je prva stvar. Druga stvar, na primjer, mi nesvesno bebu držimo u naručju, da beba leži na leđima i ostalo, i onda se isto ovako. Ko od nas može ovako da pije? Znači, idemo po ravnoj liniji, uho, rame, kuk, prava linija. Držimo se toga. I držimo se onoga da je beba pored nas kao pijavica. Znači, nema prostora između nas i bebe. Skroz, skroz, skroz. I ako zadovoljavamo ova tri, da kažem, pravila,
potpuno nebitno u kom položaju dojmo. Da li smo sedeći, ležeći, ležimo na boku, ležimo na leđima, stojimo, četvornoške smo. Koga briga? Beba može da dođe bukvalno iz bilo kog pravca. Jer ako zadovoljava ovo, vas neće boleti. Šta to znači? Vi ste već odradili 50% stvari. Ako boli, Miki, a beba krene da siki, znam isto da negde tvoj savjet, znači da treba da opet da prekinemo to dojenje, stavimo bebi ovako, da, mali prst ovako sa strane u usta i izvučemo dojku i opet. Jeste. Znači, poenta je da kada beba krene da siki, da ne boli. Ako boli, nije dobro uhvatila. Jeste. Znači, mi doživljavamo to kao pitanje života i smrti, zato što sad ako skinem bebu sa dojke, pa kad se ona uznemire, pa kad počne plače, pa šta ću ja onda, šta će okolina reći, šta će... Itd. Znači, ništa nije pitanje života i smrti. Naučiti da bebu postavljamo u podoj, pa makar bila prva, druga, peta beba, nije bitno. To je novo biće. Znači, mi učimo iz početka. Beba ima refleks sisanja, ne znači da ima tehniku sisanja, što znači i ona uči iz početka. Stavljanje u taj položaj je veština. Kako stičemo veštinu? Pa tako što je ponavljamo. Pokušavamo iz početka. Nema potrebe da bilo šta žrtvujemo, da kažem. Jer ako žrtvujemo neki podoj po principu nema veze, bit će sve to okej i tako dalje, em što ćemo stvoriti odbojnost prema dojenju, jer treba dođe sledeći podoj, jer razmišljate ko će sada ide u podoj koji boli. Logično je da neće niko, jel tako? A nije samo to. Ako boli, što se dešava? Beba si sa bradavicu, a mleko se stvara tako što treba si sa areolu, što znači džabe se žrtvujemo. Jer mi u stvari nismo svoje bebe obezbedili da ona stvara mleko. To što će u prvih par nedelja da bude mleko u višku, pa će nam prikriti situaciju, nećemo primetiti u stvari da beba ne stimuliše mleko, to je jedna druga priča. Ali će se očitati u mesecima posle toga, kad ćemo negde shvatiti u stvari da kad bude zavisilo isključivo od bebe, da nešto u prvih mesec dana nije valjalo. Ako dođe do ragada, sve mame opisuju to, i ja prva sam imala to iskustvo, pretpostavljam da si može ti prošla kroz ragadu, mada ne bih rekla, ti to vrlo dobro znaš šta radiš i kako treba, da je to stvarno jako, jako bolno. I kad neke mame kažu porođaj bi je bio ništa u odnosu na bolne ragade, kako da pomognemo sebi kada dođe do ragada? Treba vam neko stručno lice ko će vam modifikovati položaj, odnosno hvat. To je osnova. Znači, mi možemo da prskamo svašta, mažemo svašta, stavljamo svašta. Postoje stvarno, sad već na tržištu, stvarno dosta i preparata, a postoji neke stvari koje bi vas iznenadilo, a rade posao. Ali ako mi nismo popravili hvat, pa šta smo radili? Nismo radili ništa. Jer mi ćemo iznova da povređujemo isto mesto na isti način i u stvari nema šanse da će bilo šta da zaraste. Inače, jeste sad jedan eto, podatak, postoje neke statistike na svetskom nivou koje su rađene i kažu da najveći broj mama odustane od dojenja u prvih 14 dana. I kao isključivi razlog navode bol. I to je negde razumljivo, realno, zato što to je ono, kažu nam da tako treba, a onda ne samo da smo odustale možda od dojenja koje smo želele ili planirale, nego smo još negde stekli utisak da nismo dovoljno kompetentne. Jer neka druga je imala više snage da istrpi tu bolnost, a ja eto nisam uspela to da uradim za svoje dete. Tako da ima to mnogo veće, da kažemo, još posledice posle toga, nije to samo dojenje. Nego mi negde urušavamo svoje poverenje u sebe kao roditelja. Tako da zato na tome treba raditi. Znači da prestanemo da normalizujemo da to boli i da shvatimo kad nam neko kaže da tako mora biti, da je to uobičajeno i ostalo, da kažemo važi hvala, tražim drugo mišljenje. Kada mama krene sa dojenjem, da li treba da povede računa o ishrani na neki striktan način? I da i ne. Ne u smislu nije potrebno da se ograničavamo. Čini mi se da ishrana tokom dojenja je nešto što nas najviše bombarduju. Najviše smo s time šta ne smemo da jedemo da ne bi naškodili bebi ili šta treba da jedemo da bi mleko bilo jače i da ga ima više i tako dalje. Sve su babske priče, nažalost. Nažalost, zato što nekad se uzdamo u to, bukvalno.
Tako da s te strane nemam ograničenja, stvarno nemam ograničenja. S druge strane, ono što sam negde usputno spomenula, ako ne povedemo računa o dobrom unosu nutrijenata, da stvarno sebe negde zbrinemo, nama će telo se iscrpljivati zato što mleko ima prioritet, tako da sve ono što treba nutritivno bebi izvlačit će se iz našeg organizma. Znači, tako da zato je bitan taj balans i zato je bitno da negde budemo, da vodimo računa o ishrani. Danas negde se dosta polemiše o tome da prioritet damo ishrani koja je bogata proteinima. Uh-huh. Neke studije se sprovode, nisu još potpuno završene, da kažem, ali idu ka tome da će to biti neka preporuka za mame koje doje, znači da ishrana u svakom slučaju na dnevnom nivou zastupa puno proteina. Ovako nešto dodatno, šta je recimo isto zanimljivo, mi negde zbog tog umora, zbog te iscrpljenosti, zbog štitaste i ostalo, prirodno težimo da unosimo više ugljenih hidrata. I ugljen hidrat je ono što vas zadovolji, pa se vi osjećate zadovoljno, ali ugljen hidrat je nešto što će brzo da vam potroši energiju, pa se brzo opet tražiti i tako dalje. I onda se desi, na primjer, da mame često tokom dojenja navedu da su ugojile. U stvari, nesvesno smo unosile energetski više od onoga što se troši, a troši se puno tokom dojenja, realno. I to zna da bude, da kažem, kvaka 22. S druge strane, ne možemo ni da isključimo ugljene hidrate, jer ugljene hidrate daju taj dobar osjećaj. Taj dobar osjećaj je oksitocin. A nama je oksitocin jedan onako zaštitnik dojenja, jer dojenje u suštini, ono kad pričamo koliko brzo ide mleko, kakav je otpust, koliko brzo beba zadovolji svoje potrebe, znači išlo je brzo i tako dalje, to je sve odradio oksitocin. I sve što činimo u tom periodu, što imamo više oksitocina, bolje se osjećamo. Šta to znači? Pa moramo se osjećamo sigurno, moramo se osjećamo zbrinuto, a onda celu tu priču ugljenih hidrata znaju malo da pomognu. Samo treba negdje izbalansirati to. A Miki, kada kažu nemoj da jedeš hranu koja će da nadima bebu, sve mahunarke izbaci, nemoj ljuto, citruse. To je kao kad bi zamislili da pojedemo grašak i onda taj grašak ovako skakuće pa upadne u mlijeko, pa onda beba dobije taj grašak sa mlijekom. Pa ozbiljno, mislim, ne funkcioniše tako varenje. Tako da, ne, 70. godine prošlog veka gomila studija je bila na konto toga da li možemo tako da izazovemo grčeve famozne i tako dalje i opovrgli su to. Danas ima gomila drugih teorija koje negdje zastupaju šta su to grčevi, zašto se negde dešavaju, šta možemo da učinimo po tom pitanju i negde tri stvari su se izdvojile. Jedna stvar je onaj nepravilan hvat, usled čega beba guta vazduh u stvari pravi tenziju u crevima, to boli. Druga stvar su nedozrelost crevne flore, malo povezano sa većim brojem indukovanih porođaja, sa narušenom vaginalnom florom, sa carskim rezovima, sa tim da li je prvi podoj bio kolostrum ili nije, znači sad ima više faktora što može biti. Da li možemo da učinimo nešto po tom pitanju? Da, radimo terapiju probioticima. I treća stvar koja je negde dominantna sada u celoj toj priči, to je ona teorija o četvrtom tromesečju, odnosno o tome da prva tri meseca je naš nervni sistem apsolutno nedozreo, što znači da se prelako prestimuliše. I mi nesvesno u stvari napravimo takvo okruženje, dolaze nam ljudi u babinje, idemo, ne znam, šetnje. Za nama možda godi, ali možda za neku bebu neće goditi. I onda kad znamo, kad možemo da pretpostavimo koji su uzroci, onda ajmo da potražimo da utvrdimo šta je to stvarno uzrok i ajmo da pokušamo da ih nekako umanjimo, koliko možemo da umanjimo. Tako da ishrana nije na tom spisku definitivno, tako da tu treba da budemo opušteni i da, bože moj, normalno jedemo. Da, to mi je drago. Sa prvim detetom ja sam jela tri jela, sve bareno, da ništa ne bude što može da napravi problem bebi oko grčeva. Sad je to druga situacija. Znam kad mi mama kaže, pa vidi šta si jela, si boraniju za ručak, pa da li si normalno dojiš? Ali ja poučena reči u školama. Znam da mogu da se malo opustim i da mogu da malo nešto više pojedem. Ako se mama razboli u tim prvim danima dojenja, uglavnom pomisli visoka mi temperatura, virus, da li se obustavlja dojenje ili
ne, prebacujemo ne. Naš antitela bebi i tako dalje. Molim te, kaži nešto o našim mamama koje nas slušaju, da ako se razbole, da slobodno mogu da nastave da doje. I još jedna važna stvar, lekovi i dojenje. Viš kako si ti edukovana, ne moram ja da odgovorim na to. Ja sam tvoj džak, tako da ja ti pomažem u ovom podcastu. Možeš i sama sve. Ono što je zanimljivo, ti si spomenula prve dane, ono što je zanimljivo jeste što u tim prvim danima posle porođaja naša štita sa žlezde radi više nego što inače radi. Tako da smo u nekoj blagoj hipertireozi, što posledično ima da mame kažu, ne znam, lupa mi srce, imam ono nedostatak daha, stopala su mi hladna i tako dalje. Da. I jedna od stvari može biti napadi groznice. I mame obično dođe i kažu, ne dolazi mi mleko, pa sam imala temperaturu, a u stvari apsolutno nikakve veze nema sa dojenjem, nego se možda samo poklopio period kad se to dešava. Tako da i to treba da znamo. Znači, ne mora uvek dojenje biti krivac za sve što nam se dešava u našem organizmu. Ali, inače, što se tiče samo temperature, znači, temperatura nije kontraindikacija za dojenje. Znači, dojenje se najnormalnije uspostavlja, ne treba nam nikakvo izmlazanje, ne treba nikakvo prokuvavanje mleka. Mislim, mleko je živa tvar, znači ako smo prokuvali to mleko, sve ono zbog čega je ono ima svoju prednost, mi smo je negde izgubili. Znači naprotiv i ovo što si ti upravo rekla, znači mama koja je prehlađena, smatra se da u momenta kad mama ispoljava simptome, sigurno je već bila u kontaktu s bebom. Tako da beba je vrlo verovatno u nekoj vrsti inkubacije, ona proizvodi svoje antitela, a mama još daje svoje antitela kroz mleko. I najčešće se desi situacija da i pored toga što je mama prehlađena, beba uopšte ne bude prehlađena ili ima vrlo blagu kliničku sliku. Znači, mi smo je pomogli s te strane. Drugo, mami za oporavak prija da je njena beba, da je njeno dete pored nje. Znači, to je onaj oksitocin. Mi često dođemo i kažemo, bila sam pod stresom, pa sam se razbolela. Ne, nego nismo imali dovoljno oksitocina, pa nam je imunni sistem negde stradao. I ovo nam može pomoći. E sad, postoje situacije kada je mama stvarno loše zdravstveno, u toj situaciji šta nam treba? Treba nam pomoć. Znači, neko ko će biti angažovan oko bebe, dodati nam bebu na podoj i nastavite se baviti bebom, a mami omogućiti potpuni mir, potpuno ležanje, da ne mora da brine šta će jesti. Mislim, kako da kažem, znači, bukvalno ono, režim lagani. Tako da treba postaći. E sad, što se tiče lekova, mi često mislimo da puno toga ne može i fascinantno je što nekad dobijemo čak i savete za neke lekove koje su nam davali u trudnoći, na primjer, da su sad to jaki lekovi koji ne smiju tokom dojenja. Mislim, fascinantno s obzirom da je nekako trudnoća osjetljiviji period kad možemo da utičemo na bebu i na razvoj nego dojenje. Dojenje jako zavisi, mali broj lekova se stvarno izluči u mleko. Jako zavisi od toga kog uzrasta je beba, da li je novorođenče, da li ima 6 mjeseci, da li je starije, da li taj lek je jednokratan, ono, 5-7-10 dana ili je hronična terapija, u kojoj dozi se to dobija, da li mama ima neke pridružene bolesti, da li dobije drugu terapiju, znači gomila stvari koje negde treba, ali jeste fascinantno da sigurno, ja kontam neki 97% lekova jeste kompatibilno sa dojenjem, samo mi nismo upućeni. Ono što je jako poželjno znati i dobro znati informacija da je prošle godine recimo u Srbiji usvojeno nešto što se zove nacionalne smernice za primjenu lekova tokom perioda dojenja. Kilometarski naziv, ali tako je bukvalno. Javni dokument, što znači da svako od nas može da ga nađe na internetu. I to je, znači mi imamo tu radnu grupu koja radi nacionalnu strategiju za promociju dojenja u saradnji sa farmaceutskom komorom je ovo urađeno, usvojeno, znači na državnom nivou, prosleđeno svim zdravstvenim ustanovama i radnicima, gde su dobili konkretne smernice za sve lekove koji su registrovani kod nas, šta sme, šta ne sme, u kojim dozama i sve ovo što sam malo pre ispričala. Tako da, ukoliko negde dobijemo savet da je potrebno da obustavimo dojenje, da će naškoditi bebi ili tipa da u sledećih 16 dana se prekida dojenje pa nastaviti dojenjem i tako dalje, to su sve negde znaci da možda ta osoba stvarno nije dovoljno kompetentna ili jednostavno se nije interesovala na ovu temu i potražite drugo mišljenje. Ili jednostavno spomenite vi ove nacionalne smernice, jer kažem, to stvarno je nešto što bi trebalo da su svi upoznati. To je jedan dobar korak, zato što mislim da će to, trebalo bi dosta da olakša
baš taj moment i te vrste podrške koje mami treba u tom periodu. A kada kažeš nije dovoljno kompetentna, da li je osoba dovoljno kompetentna ako nam kaže zašto nisi obročila bebu već do sada? Pa to je ono što se vratimo na taj moment, dojenje je jednako hranjenje. Znači, ja negde mame posvećam, u stvari trudnice moje kad dođu na edukacije, ja mu kažem pokušajte da vežbate rečnik i da kažete da li je moguće da hoće ponovo da sisa, pa malo pre sisala, pa je moguće da sad ponovo traži da sisa, jer bit će vama lakše. Ako vi krenete sa time, pa je moguće da je ponovo gladna, malo pre jela, da li je moguće da ponovo treba da jede, vi ste nagrabusili, zato što ste sebi digli pritisak bez veze. Mi još uvijek nemamo razvijenu svest o tome da je dojenje, da jeste nutritivno, da jeste zato što jeste gladna ili žedna, to isto, na primjer, nekako zaboravimo, ali u 40% situacija dojenje je nenutritivno, zato što je suviše toplo, suviše hladno, usedela se u autosedištu, skafander joj smeta, prestimulisana, nije dovoljno stimulisana tog dana, boli je zubić, boli je stomačić, spava joj se, želi kontakt sa kožom, sa mamom, želi, eto, šta god, nije bitno. I onda već taj moment kad pogledate, različite potrebe mogu biti bebine u toku dana. Pa ako su različite potrebe u toku dana, onda one ne mogu biti svedene da se dešavaju na tačno 3 sata. Znači oni mogu da se dese bilo kad u toku dana. Stoga neki put će trajati 10 minuta, neki put će trajati 50 minuta. Različite potrebe, različiti način se negde zadovoljava. Ali kod nas još uvijek, čini mi se, još uvijek ostaci tih behaviornih teorija pod kojima je omogućila sam ti krov nad glavom i da jedeš i super ti napreduješ meni. Ne shvatajući u stvari koliko te neki drugi aspekti su se pokazali mnogo važniji za detetov razvoj. I mi kad pričamo o dojenju na zahtev, mi u stvari ne ističemo samo taj moment u smislu aha, ako beba bude sisala kad stvarno želi, ona će na taj način omogućiti stvaranje onih količina koje njoj treba i ostalo. Mi negde ističemo i ovo što sam sad spomenula. Naprimer, ono što su studije negde pokazale jeste da ovo omogućava pravljenje te takozvane sigurne baze. Odnosno, dokazano je da deca koje su dojene na zahtev po pravilu imaju mnogo bolje socijalne veštine. Zašto? Pa nisu u grču gde je njihova sigurna baza. Oni znaju da je mama uvek tu. Što znači, imam petlju i da istražujem svet. Ne moram da se pitam šta treba da uradim da bi dobila to nešto. A obručavanje ima i fiziološki lošu konotaciju, jer mi ćemo bebi dati da sisa, pa sad čekamo 3 sata. Međutim, mleko se uvek pomalo stvara i uvek nešto zaostaje. Dođe ta 3 sata, pa beba opet malo sisa, pa uvek nešto malo zaostaje, I sve to zaostajanje nakuplja. Međutim, naše telo dođe i kaže, čekaj, ovo je višak, ovo nama ne treba. Šta to znači? Smanji produkciju. Pa ćete onda shvatiti posle nekog vremena, čekaj, prošlo 3 sata, vidi, nisam se napunile dojke. Pa ćete čekati još malo, zašto ste primetili da će možda beba bolje da sisa ako se napune dojke. Pa će telo doći i reći, ok, i ovo je previše, smanji još. Pa posle nekoliko nedelja doćete i reći, ja mislim da nije dovoljno mlijeka, a cvrc ovog puta jeste u pravu. Zašto? Pa nesvjesno ste oborili produkciju mlijeka. Obračavali ste bebe. Tako da, ali eto, to što ti kažeš, nažalost, još uvijek čujemo te savjete, još uvijek nam to negde savjeti. Pa krenu sa tim savjetima i u prve 2 nedelje. Jeste. Moraš da uobročiš bebu odmah, u početku. Jeste. I da bebu prilagodiš sebi. Jeste. A treba suprotno, da se mi prilagodimo bebi i da je ne uobročavamo. Jeste. Znači, suprotno od onoga što nam govore godinama. Jeste, ali to je baš ovo. Stalno ima taj mit o tome da bebe manipulišu, da mi treba to od prvog momenta sa čvrstom stavom, rukom i tako dalje. Negde kad uđete u roditeljstvo, ajde, ja ne mogu kažem baš prvo dete, a to nekako dođe vremenom, verovatno, ali za prvo dete je veća šansa, jel? I zato što se čini da je previše grešaka koje možete da uradite, ili previše stvari koje ne želite da uradite kao svoji roditelji, ili previše stvari koje želite da uradite kao svoji roditelji. To je jako teško izbalansirati i naći svoj put u celoj toj priči. Treba puno vremena da prođe prema što shvatite da to dojenje ili dojenje zahtev ili bilo šta drugo što radite sa svojim detetom
ne utiče na buduće vaspitanje, na to kakav ćete vi imati, mislim, kako da kažem, znači, neće dete biti razmaženo, neposlušno i ostalo zato što ste doneli na zahtev, možda zato što za početak ne znate da pokažete svoje lične granice, recimo, pa onda ne znate, prenesete detetu da nauči šta su to granice i onda ste negde tu problem. Znači, to nije privrženost, jel, koju negde, čini mi se, bi trebalo da prirodno instinktivno postoji kod svih nas, ne znači popustljivost. A tako mi je. Nekako se bojimo da ako krenemo, aha, čekaj, dojim na zahtev, to je prvi korak. Pa je drugi korak, ja beba plače, nemoj da je uzimaš u ruku, navići ćeš se. Pa dete prestane da plače posle nekog vremena. Ali ne prestane da plače zato što smo ga mi istrenirali da prestane plače, nego zato što je shvatio, ok, ja ovde neću dobiti nikakvu sigurnost i nikakvu podršku. I onda se povučete. I onda posle dođemo, kažemo kao, ne znam, nemam komunikaciju, dete je tineđer, ne znam ili šta, pa mislim, tu poverenja nema, a krenuli smo odavde. Tako da, mnogo šire treba razmišljati o tome. Jer kažem, dogod smo mi negde na kontu toga ovim hranim, da hranimo, ali hranimo i dušu. I taj aspekt nekako naučimo vremenom, nadam se naučimo vremenom, nadam se zbog dece da naučimo vremenom. Da, ovo si stvarno sve super rekla i baš mi je drago da si rekla, jer malo se priča o tome. Mi samo pričamo o tome što ti kažeš, hranjenje, prilagodi bebu sebi, nemoj da, ne može ona da jede kad ona hoće, pa ne može to tako i tako, tako da mnogo mi je drago da si sad malo šire sve to rekla. I hoćeš malo da me odbraniš za ovo moje dugo dojenje? ili ćeš da me iskritikuješ za dugo dojenje prvog deteta od 3 godine i sada neke namere, ako bude to sve bilo kako ja želim, da opet bude to neko dugo dojenje od 3 godine, mislim da hoćeš da me odbraniš. Hoćeš antropološke studije ili hoćeš psihološke studije? Ne, hoću koje god hoćeš. Stalno me kritikuju, pa ja želim da me neko malo podrži. Antropološke studije su još uvijek veliki tabu i to je nešto što mislim da društveno neće biti prihvatljivo. Naime, postoje različite studije koje su upoređivale nas kao ljudsku rasu sa drugim primatima, sa trajanjem trudnoće, razvojem kostiju, stalnih zuba i tako dalje. I one negde kao konačan zaključak su donele da bi mi kao rasa trebali da svoje mladunče dojimo između 2,5 i 7 godina. To nije društveno prihvatljivo. Dojenje je inače dosta teško. Mislim, mi kad pogledate vreme pre 1900. godina, realno, bili smo izloženi dojenju. Posle toga, negde sa industrializacijom, odlaskom u grad, separatisanjem od primarnih porodica, tako dalje, ono gubi negde primat, bukvalno. I mi uvodimo, na primjer, taj naziv produženo dojenje. To ne postoji. Dojenje je dojenje. Sad, za koga će taj, da kažem, period koliko trajati, to je lična odluka. Da li će on trajati par meseci, par nedelja, par godina, ali koga briga? Znači, to je nešto što je okej. Svetska zdravstvena dođe i kaže da se preporučuje dojenje najmanje do 2. rođendana ili dalje ukoliko mami i detetu to odgovara. Znači, opet ostavljamo na to da vi donosite odluku sa te strane. Psihološko sam ti malo prispomenula, znači većinom je bazirano na to da ta deca pokazuju bolju socijalizaciju, bolji akademski uspeh, uopšte više samopouzdanje, zato što imamo taj moment, to što sam rekla, sigurna baza toga. Mi negde gledamo kao granicu obično 1 godinu dana. To je kod nas. Recimo, nekim drugim zemljama će vam reći da je produženo dojenje posle 2 godine, jer to je ono društveno prihvatljivo tako. Kod nas je negde posle 1 godinu dana. Iako negde, nažalost, većinom mame tu negde donose odluku da se prekine, zato što je poveznica, završavam porodiljsko, vraćam se na posao i onda negde kažu, pa kao, sad je vreme prekidate. A kad pitate te mame zbog čega, oni kažu, pa vraćam se na posao. Dobro, okej, okay, ali zbog čega? Pa kao, vraćam se na posao. Niko ih ne upoznao da to apsolutno ne mora bude razlog. Naprotiv, ne samo detetova adaptacija na to što smo bili s njima 11-12 meseci stalno, sad dolazimo u situaciju neko treći čuva, koliko god poznavali tu osobu, nego će naša adaptacija biti mnogo bolje. A zašto naša adaptacija? To je nešto, čini mi se, u prethodnom pitanju dotakla toga, a ja sam želela, nisam, a sad ću se dotaći, a to je onaj moment gde u stvari nismo svesni da starog života nema.
Mi uđemo u to, idemo po principu kad se ja fizički oporavim, kad beba malo ojača i kao cvrc, vraćam se stari život. To ne postoji. Mi smo se promenili. Hormoni su nas promenili, porođaj nas je promenio. Znači nama je mozak potpuno ono, drugačiji posle toga, nego što nismo dovoljno podržani, nije nam niko objasnio da to ne znači da je loša stvar. Samo treba se prilagodimo negde na novo. Tako da, taj moment, želiš da dojiš 3 godine, bravo za vas. Kako to veze ima? Znači, to je vaša lična odluka i nema niko da dođe i kaže to je dobro, to nije dobro, ne treba tako, treba tako. Ne interesujete to, to je vaše. Kao što će bilo ko doći i reći želim manje, želim veće. Super je edukovati ljudi i objasniti da čekajte, u 2. godini ima jako puno toga što možete da učinite svoju bebu putem dojenja, psihološki ne spominjem, nego nutritivno. Dobijemo još uvijek 1/3 nutritivnih potreba energetskih, 90% folata, 63% gvožđa. Znači, to nisu male stvari, 90% omega masnih kiselina, preko 90% vitamina A. To su stvari koje su bazične za razvoj mozga, na primjer, u 2. godini. To je u 2. godini dojenja. Jeste. Znači, mi možemo to da edukujemo mamu i da se nadamo da i to može biti jedna stavka koja će doći i reći, ej, čekaj, možda ipak možemo duže. Ja nisam dobila podršku nigde. U zdravstvenih radnika isto nije bilo nigde podrške, šta više, onako su bili i začuđeni i rekli da to tako nije trebalo da bude. Negde su navodili zato što je dečak u pitanju, pa kao muško dete ne treba dugo dojiti. I da u 3. godini dojenja u tom mleku nema ničega, da je to samo voda. Pa nije istina, jer kada premašimo 18 meseci, zanemarit ću nutritivno sve, ali kada premašimo 18 meseci, količina imunoloških ćelija je na nivou 1-2 nedelje posle porođaja. Eto. A ja ne bih rekla da je to malo. Ovako ćemo da završimo razgovor, da eto možda još nekoga podstaknemo da ne sluša druge, nego da pokuša da ide. Ja sam bila u horoskopu pa sam išla onako svojim rogovima kako sam ja mislila da treba i opet nikom ne pričam da tako treba ili ne treba, to je bila negde ono mene i mog deteta odluka i eto, drago mi da je to bilo tako. Miki, za kraj, da mi preporučiš neku osobu za koju misliš da bi bilo super da se nađe na tom tvom mestu u nekom našem budućem podcastu. Pa, razmišljala ja sam, pošto sam je negdje unaprijed pitala i ja sam fazonu kao, ne znam čovječe, ne znam dakle bi krenulo ono kao koga i ostalo. Ali sa obzirom jela da sam u blagoslovenom stanju i da sam trenutno u nekoj izučavanju prenatalne psihologije i ostalo, meni onda Nada Majstorović došla kao onako predlog. Ne znači da ih nema još gomila, ali eto, imajte razumevanje, ovo mi je trenutno okupacija. Ako ćemo da imamo za nekog razumevanja, to si ti, i ako ću za nekog da osjećam zahvalnost što mi je došao u podcast, to si ti. Hvala ti što si uspela sa svojom lopticom da dođeš danas ovde, ostavila 5 dece kod kuće, supruga, kucu i sve, i došla, sela u auto i došla iz Novog Sada u Beograd da se sa mnom druži i da pričamo nove teme za koje znam da su zlata vredne, kao što sam rekla na početku, da su svi tvoji savjeti zlata vredni. Hvala ti što si moj prijatelj, hvala ti što pomaže ženama, hvala ti što žene uspevaju da doje, što uspostavljaju uopšte u svojoj glavi neki mir na celu tu temu, i ja te mnogo volim kao svog prijatelja, kao nekoga što čini dobro za sve mame. Nemoj takvu odjevu da pričaš trunicu o smestru, da se majku. Neću, izvinjavam se. Volim te, poslaću još da ti izgrim i da ti izljubim. Vama hvala na pažnji. Meni je stvarno značilo da čujete ovakve ljude i da čujete šta oni imaju da vam kažu, i eto, da ohrabrimo i da osnažimo sve mame koje su na putu dojenja i kojima to predstoji. Hvala našem Lili Junioru što takođe prepoznaju neke ideje koje mi mame želimo da čujemo, i sve vas pozdravljamo, i ja vam kao uvek šalim jedno srce. Vidimo se u sledećem podcastu.